Ovde smo u Kralje Petra 75 u P1 Concept Store-u. Da predstavimo pre svega tvoju novu kolekciju. Hoćeš da nam kažeš nešto više o samoj inspiraciji. Evo sad nam dolazi jesen, ali nekako i dalje lepo vreme i žene mogu da onako idu u nekoj lepoj, elegantnoj, dnevnoj, ali noćnoj varijanti u tvojim modelima. Tako je, pa dobro, ja bih stavila akcenat na dve poslednje kolekcije iz razloga što mi dizajneri uvek gledamo nekako 6 meseci ili godinu dana unapred, onako predviđajući trendove, aktuelnosti, pa bih tako nekako stavila akcenat recimo u ovom momentu na odela iz kolekcije Light of the Soul i Route 27. Ono što ja trenutno u koncept radnji mogu da vam pokažem su odela od kašmira, to je jedna lepa onako jesenja opcija, evo ja ću ovako malo da ga izdvojim. Ovo je jedan asimetrični, pomalo smeliji i neobičniji sako koji ja mnogo volim. Malo je možda potrebno hrabrosti za investiranje u takav jedan komad da ga poneseš, ali sjajna stvar u ovoj priči zapravo jeste što u ovakvim koncept prostorima i u mom studiju ovakvi komadi se zapravo izrađuju po meri. Ono što vidim da jako se traži, da žene vole, su bordo, neka petrole i teget, plava boja, crno odelo je uvek, da kažem, nešto što je potrebno i za neke poslovne kombinacije, zahvalno za kombinovanje i nešto što je onako, da kažem, primarna stvar i siguran komad koji treba imati, pa sad kako ko ima mogućnosti i želju može da izabere nešto za sebe. Stavit ću malo veći akcenat i na bridal, s obzirom da negde oko nove godine počinje nova sezona venčanja, gde mlade onako pažljivo biraju, pripremaju neke svoje, da kažem, komade i za tu priliku. Ne kažem da su to samo venčanice, tu su i ova lepa bela odela ili, da kažem, neki kombinezoni koji su, ajde da kažem, malo smeliji i malo atraktivniji u smislu izrade, da se tu zaista vidi da taj komad priča priču i da zapravo žena koja bira taj komad nosi komad, a ne komad nju. Pomenula si odelo i venčanja. Da. Postoje neke u tvojoj novoj kolekciji bridal inovacije, nešto da se ide korak dalje. Da li žene žele drugačije malo da se obuku za venčanje? Da. Dolaze s takvim zahtevima? Da, pa mislim da nije klasična venčanica. Da, apsolutno da, i mislim da je zapravo svaka žena tu priča za sebe. Meni se strašno dopada ideja o tome da zapravo oni, ta color karta u stvari ne uslovljava više samu priliku. Mislim da je najbitnije u svemu taj lični doživljaj sebe, bilo da je u pitanju tako jedna posebna prilika kao što je ulazak u tu vrstu novog života i primanje tih zaveta ili u pitanju bilo kakav drugi event. Mislim da je jako bitno biti autentičan u smislu načina na koji ti želiš da izraziš tu svoju unutrašnjost odevnim komadom, pa i za venčanje. Mnogi koji znaju za tebe znaju da tvoje početke nekako i kada si radila styling zapravo za spot Zdravka Čolića, ona čuvena žuta haljina u spotu na Santoriniju. Jeste. Reci mi, posle toga, da li si možda morala da ideš korak dalje u tim nekim kreacijama? Si imala možda tu neki pritisak kako dalje, kakve kreacije haljina da imaš nakon toga? Pa meni je u stvari interesantno to meni je, ajde da kažem, prvo velika čast i privilegija što sam za više spotova Zdravka Čolića imala priliku da dizajniram kostim. Uglavnom su to bile prelepe ženske haljine koje definitivno meni jesu dale jedan divan start i početak i ulazak u karijeru ovog tipa koju bi svaki dizajner na neki način poželeo kao jedan deo, da kažem, svoje biografije na ovim prostorima, pošto ga izuzetno cenim i kao čoveka i kao izvođača. I definitivno je to nešto što je odzvonilo. Mogu da kažem čak i za ove prilike o kojima smo pričali, znači venčanice su žene birale upravo taj model i zbog simbolike i emocije same priče. Samo za kraj, ko je po tebi van vremenski komad odeće, evo, iz tvoje kolekcije bez koje nijedna žena ne bi mogla? Odnosno da ima u ormaru onako, da je uvek za sve prilike. Uf, pa to je baš teško pitanje. Pa ja mislim da treba da ima dobru, sad nekada neću kažem crnu haljinu, dobru haljinu koja se ona osjeća onako sigurno, smelo, odličan crni blazer,
dobar komad džinsa, jednu odličnu, da kažem, basic belu majicu i košulju i neke sjajne cipele i tašnu. Eto.